Nahajamo se u vasi Trusinak jer je narasla reka Seočica sabo odnašala hiše in pleve z živino. Kar vidite, so bili nekoč sadovnjaki in vrtovi. Imeli smo vse, zdaj nimamo nič, pravijo tisti, ki so ostali brez vsega. Mi kad smo ustali, nadošla je velika voda, onda nismo uspjeli preći cestu da se spasimo, bili smo u jednom podrumu, dok je to došla spasilačka ekipa, onda smo kasnije otišli, imam tu od muža mamu, kod nje smo, ali u nje je prokislo, pa smo bili samo u jednoj sobi, živimo ovdje, već nas je strah i biti, i tako da ne znam šta će, i vlažno je, ušla nam je voda i mur i sve u kuću. A kako su djeca to doživljala? Imate dva sinova, da li je neki strah u vama? Pa u nama jeste strah zato što ne znamo šta sutra može biti. Mi smo bili u hodniku, kad je pošla u kući smo bili, kad je pošla stijene da udaraju od kuću i tako da smo se preplašili. Strah nas je više tu i spavati, šta znamo šta. Nismo mogli ni da spavamo gore, sjedili smo po cijeloj noći od straha, mislim i tako. Sad kad zatvorimo oči, samo vidimo vodu i osjećamo u ušima taj zvuk udara i to.